svačemu. Što se tiče najviše privatno, eto, ovaj, meni se mnogo što šta lepo izdešavalo u 2021. Eto, uspela sam malo i da smršam, da pravim frizuru, da gledam to nekako pozitivno. Koliko vam prija ta pa? Pa, s obzirom da čujem jako dobre komentare i komplimente, znači da je dobro. Ja sam prezadovoljna. To je važno da ste se podmladili za 20 godina. Ja, imate piće od mene. Da vam nekaj. Hvala vam puno, zaista mi mnogo impuno. I... Kako komentarišete to što vas porede sa Kardashian? Pa i to mi isto, impuno je i drago. Samo da se, samo da ne operišete kao muškarac. Pa, možda jedan dan i to odradim. Eto, čisto radi reda. Da zabeležim ovu karijeru svoju. Mislim, i malte ne kao da ih imam. Kako ste u... Ono pip, molim... To je, ste osigurali neki deo tela. Nisam vas čula. Pa na sve moje pesme sam ponosna. Eto, sad malo pre smo čuli i Evropu i Samo, i to su pesme koje su pre 20 godina kao da sam sad snimila. Da ne pričam ove nove sve, tako da ja sve što radim, vrlo sam zadovoljna i zaista ponosna na svoj rad. Evo, eksperimentisali ste i sa reperima i MC-evima. Što je sledeći korak? Trio duet. Trojka. Trojka, bato! Trojka, trio duet. Ne znam se dva i zaista to nešto planiramo. Eto, svašta po nešto dešava. Eto, bila sam vredna, radila sam pesme nove, sad za nekih meseca, verovatno preko, kad prođe ovi praznici, ću izdati, da. A, evo, Bela Ciganka je stvarno obeležila, poslednjih godina je jedna od najslušanijih, ako nije i najslušanija. Pa i slav. Koliko vam je novca ona donela? Pa to je baš, direktno ulaziš u džep. Hvala. To je da ste osigurali neki deo tela, Jesam. Tvoj. Otkud to i to znate? Pa prepostavljam. Kao J-Lo. Da. Je li milionče kao i njeno ili više? Pa vidim, mi živimo u Srbiji. Kad budem živjela u Americi, možda milionče. Jel pola? Pa živim u Srbiji. Mnogo. Svi smo je jasno. Mnogo. Ja. Pa ja sve što radim, radim se sama sa svojim odlukom i svojim stavom. Prosto znam što hoću. Do sad, hvala Bogu, još nisam. Pa mlađa sam. To je i bolje. Mnogo, mnogo sam mlađa i bolja riba, naravno. Mlađa sam. A da li ste mlađe kolegi i koleginica? Pa znate šta, ja u principu sa kolegama, nažalost, se ne družim. Zaista, niti prosto nemam vremena. To svi vi znate vrlo dobro i prosto, a vrlo rado dam savjet. U smislu da budu originalni, da budu smireni, da ne lete visoko, da smo mi svi ljudi od krvi i mesa, niko nije sad neko iznad, neko prosto, eto, to je to. A kako je vaše generalno mišljenje o estradi? Pošto, evo, davno ste počeli kada nije bilo toliko pevača, danas je realni ličnosti postaju pevači. Ne. Meni ne smetaju. Toliko imamo mladi, talentovni pevača, muzičara, radojem se zaista da čujem da neko lepo peva, da li narodno, da li zabavno. Ja zaista nemam taj problem. Ali jedna sa retkih koja stvarno jako često objavlja nove pesme, a realno vi možete živiti od stare slave, ili imate toliko hitove sebe? Jeste, ali da bi ispoštovao publiku i da na neki način se i zahvali što traje štoliki godina, to je narod, to je naravno narod. Je taj koji je zaslužan ovom. Plus, naravno, i talenat i sve ima to svoje, ali što da ne radiš nešto novo, pa svako kupiš cipelu, pa ti srećan imaš novu cipelu, recimo. Pa kamo li pesme i karijera. A da li se u vreme korone isplati uopšte izdavati? Pa, meni se isplati. Ja nemam taj problem, čuj korona, pa Bože moj, nije samo meni korona, jer nama, svim pevačima, ne znam, svima nama je, kompletno, celom svetu je korona zabila nož u leđe, ali tako? Tako da ne vidim razlog jednostavno pomiriti se u vremenu i sačekati i videti i prosto ko je mislio na vreme, taj nemaš da viče jao, nego prosto čutiš i gledaš šta i kako. Da li vam je neki muškarac udelio kompliment pred suprugom i kako je on reagovao? Bože, kako je to pitanje, pa uvek. Je li ljubomoran? Moj muž je ljubomoran, zna da ga mnogo, mnogo volim i da naša, onako, da kucem u glavu, pošto nemam drvo.
funkcioniše vrlo to lepo i siguran je čovjek u sebe uspešan u svom poslu, ja u svom, nema razloga. Što pratite politiku? Pratim politiku, pratim sve. Pa šta da kažem, ništa. Što je meni... Pa dobar je da ti kaže ne, s obzirom da je čovjek intelektualac, bavi se politikom, vidi, nije loš. Znači, sledi tvoje sad. Moguće, sve je danas moguće. Sve je moguće. Samo ću reći na tom ću ostati. Stojo, evo da vas pitam, vidimo jednu tetovažu na vašem stopalu, na Agrece. Jeste, jeste. Da li imate tetovažu na neko mesto koje se ne vidi tada? Nemam. Nemam, jesu za... Koliko tetovaža imate? Pa samo jednu za sad. Samo.